Čini se da je glupo govoriti o stvarima o kojima ne znamo ništa. Ili o kojima smo tek nešto čuli. Drugim rečima ispada da su stari Grci bili u pravu i da se govori o stvarima o kojima imamo tek nekakvo mnjenje. Ja bi sam smatrao glupim govorom. Pa ipak ništa nam ne smeta da to radimo. Govorimo o ljudima koje nismo videli, govorimo o mestima na kojima nismo bili. You talk about people you don't even know, you talk about places you'll never go. Što bi rekli Run DMC u svoje vreme. Shut up! Da, neki bi rekli da takvi treba da ćute, ali oni ne ćute, oni govore. Ponekad su besmisleni čak i oni koji im govore da ćute, jer su tu samo zato bi nekome rekli da ćute. I to je jako zanimljivo. Kao da se u predvečeri apokalipse također ništa ne dešava ili se ne dešava dok ona ne počne. Tako da sloboda je na dohvat ruke, a nikako da se stigne do nje. U stvari šta rade? Ljudi koji pričaju o stvarima kojima ne znaju, mogu da pričaju zbog toga što žele da se prave da nešto znaju ili da imaju potrebu da izgledaju kao neko ko zna ili su toliko jadni da zapravo samo troše vaše vreme. Vrebaju slušalca kao pogotovo ako je taj slušalac neko ko bi bio zgodan da ih sluša, koji zapravo uopšte nije potreba, nego je njihova potreba da kažu nešto na mikrofon, nekome nešto. Da, ne promisleši. Ali kakvi bi smo mi ljudi tu sad pa bili i prosto osuđivali ili takvi ljudi kakvi su mnogi. Koji su nekada, kakvi smo nekada možda i mi bili. Znači potreba da se uopšte nešto govori, da se drži pažnja, da se kaže da čovjek postoji. Kao i oni koji kao u negativu privlače pažnju upravo nečim suprotnim u toj ćutanju. I za to imaju često dobre razloge da ćute. A to prozovu svojim karakterom i naviknu da ćute, a onda ćute. I onda i kad bi imali nešto da kažu o nečemu, ovi naprosto ne kažu i ponekad su zato sam zadovoljni u razgovoru, jer eto drugi su tek kasnije stigli do onoga što su oni od početka znali i takva pozicija pruža određene mogućnosti za pozitivno mišljenje o sebi. Baš kao i ova, ali niko ne doprinosi tu nekom opštem znanju ili shvatanju što bi valjda trebao, među drugim razlozima, ponekad da bude i smisao razgovora. Novinari koji ne znaju predmet kojim se bave, voditelji koji znaju to još manje, gosti njihovi koji znaju to gotovo jednako tako kao novinari ili manje. Ali eto i oni imaju svoje mnjenje i ne stoje iza svojih reči jer se navodno ništa ne može prognozirati. Kao da se ne može prognozirati da je ovde pičo iz budućnosti.
ne zato što smo mi ovakvi, onakvi, zašto su jedni od nas ovakvi, a drugi onakvi, nego zato što mora ovaj ostatak naftnog talasa da nas preplovi još jedan put. Ukoliko se ne izdignemo iza njega, da ne može da nas dohvati, jel? A, međutim, ono što je za nas važno, to je da ne samo da počnemo da slušamo jedni druge, nego i da sami sebe ovaj, obaveštavamo, te da eventualno zaključke koje izvodimo, ovaj, proveravamo s drugim ljudima i u tome možda budemo pronalazački nastrojeni, heuristički, kako bi rekli. Možda neki od onih ljudi koji zapravo sede u zapečku, ili niko od nas ih ne zna, ovaj, tek sa koji pamti nekog gnjaveža koji ga stalno nešto, jel da, možda bi baš tako imali što da kažu, ovaj, budući da imaju takvu potrebu, pa onda pričaju o onome što ne znaju, onima koje i takođe nešto ne znaju, ovaj, da tako šire lažne vesti. A lažne vesti šire i oni koji znaju donekle, ovaj, oni šire bez brige, ovaj, bez odgovornosti takođe. Aj, ah, kakva sreća, disciplina, bit će veća. Naši mediji su toliko neodgovorni da svaka budaletina može da kaže šta god hoće, osim nekoliko ljudi koji to ne čine zbog toga što su kukavice. I na jedan i na drugi način se izbegava odgovornost za sopstvenu reč. Nema polemike, ako je polemika, onda je svađa. To je zato što je onaj raskol, onaj LD friend, o kome smo više puta pričali, vlada od široke ravne svih ljudi, nacija, sveta, do tih kapilara kad imamo lične odnose sa drugim ljudima, dovoljno je da nas neko malo pokritikuje, odmah ga mrzimo, jel? Počinjemo s tim da se svađamo, osjećamo ono prijateljstvo. Zato polemike prave nema. To je tog rata argumentima, da kažemo. I kao što vidimo, ovaj, mesto da govorimo jedni s drugima pojmovima i rečima, mi govorimo gestovima i činovima, te u tom slabijem registru razumevanja, ovaj, možemo da govorimo samo o određenim stvarima i nemamo mesta za suptilnosti. Ovaj. Jedino možda u pokvarenosti planova po odnosu na nekog. Ali to je manje važno. Ovaj. I tada često znamo o čemu govorimo. Ovaj. Tako da se ne radi samo o mnenju, ovaj, nego se radi o izvesno nesvesnom znanju koje na ovaj ili na onaj način ovaj, probija kroz aktere, pošto ne možemo da ih nazovemo govornicima, mada su oni zapravo neka vrsta govornika. Jel? Govori je neko i nekakav i kad nas neko udari pesnicom u glavu. Jel? Baš kao što je govori kada, nam neko, kada nas neko proda. Jedino što u takvom govoru, kažem, nismo tako precizni kao u pominom govoru i stvari su ponekada, odnosno često, mnogo manje jasne nego što to izgleda. U tom govoru nema mesta u stvari za pesmu. U tom govoru ima mesta samo za cilj. Pogotovo kad je savremenost u pitanju. I tragično je kada ljudi koji dobiju kritiku od u pojmenom obliku počnu sa kritikom da se razrušunavaju u nepojmenom obliku, recimo kada ubeđujete Jevrejina da je loše da se čini genocid, pogotovo da je loše da čini onaj koji je to preživeo, a on kaže vi ste antisemit. Svaki razgovor je tu zapravo
završeni u tom trenutku ovaj, stvari počinu da se odvijaju delima. Ovaj. Recimo su tu ljubiv jevrini, jevrin bi mogao napraviti plan protiv vas, samo da što ste mu rekli da je ovaj, da upravo čini genocid na nekim. Da ovo što se do sada dogodilo da je, nije ratni zločin. Ovo je zaista pokušaj genocida. Ovaj. No, bilo kako, vratimo se mi ovima koji, dakle, govore iz mnenja. S njima je problem što čak i kad su i mnenja široka, recimo, i kad čovjek ima nekakvog talenta intelektualnog, da pati od manjka volje da to svoje mnjenje precizira, širi i tako dalje. Onda ne bi govorio iz mnenja, nego bi govorio iz nekakvog znanja ili pojmljenja stvari, ali on prokleto to ne čini. On to ne želi zapravo da čini, jer bi se na taj način izvršila nekakva agresija nad njima ako bi on pristao da tako nešto čini. Jer, Bože moj, on ima trenutke u kojima je mudar i uman. Te mu i drugi zavide koliko je pametan. Slučajno, onaj koji je, ima malo drugačiju strategiju, on odmah naravno izaziva svađu i tera potpunu kontru, treći se pravi, treći će da ćuti recimo i tvrdiće da nema on tu šta da kaže i dovodit će vas u zabludu, četvrti će da vas nadgovori svojom govorljivošću ovaj. I pokazat će vam da vi koji govorite sa nekakvim znanjem ili iz pozicija nekakvog aksiomatsko-deduktivnog postupka ovaj, da ste bez duše i da zapravo on treba da vas laže i da samo ukoliko on može da vas laže, on je u stvari pristaje na uslove razgovora sa vama. To jest, vi treba da ste magarac, samo treba da... Nešto se uči slično kao politika prema Srbiji. A da se onda neki ljudi u Srbiji ponašaju prema nekim drugim ljudima u Srbiji na isti takav način, to je čudno. I kada to ne bi bilo paradigmatično, tome ne bi bilo smisla pričati. Znači, kada bismo, recimo, ove četiri ove grupacije izdvojili samo ovu jednu, ona je prosto takva da je dovoljna. Po brojnosti. A šta ako tome možemo da pridonesu nešto ovi iz druge strategije, ovi koji recimo samo ovaj, troše vaše vreme ovaj, govoreći. Jer oni imaju potrebu da govore i da se i u tome ne da nešto posebno tvrde, nego da govore nečemu. To su oni ljudi koje pustite da kažu što žele, ovaj, pošto ste već dva puta žalili kako ste ih prekinuli, a onda narednih 20 minuta vam ne kažu ništa, jer vidiš što je sasvim, ovaj, kako da kažemo, nešto što je taktika, odnosa, neka razmažena taktika onih obrežnih koji ne znaju da se u razgovoru može izgubiti. Jel? Da čak i vi koji hoćete da razgovarate, kako je to... Da ste spremni da izgubite u razgovoru, ali da niste spremni da budete baš budala. I to mu ispada nekako ovaj, kao normalno, jel? Ne, svet je u stvari kada hoćemo da govorimo razumno, argumentima, ljubavlju. Ne, svet je kada se umereno plašimo, a ne bivamo cave za svaku stvar koja nam je zapravo važno, ali je zato valjda poimanje sveta u tome da se lažemo, da se varamo, iako ovaj, nemamo mnogo toga. I zato je to u konačnici glupo, što je takav život i što mnogi tako rade, ne pokazuje se baš kao najbolja strategija. Mnogi ljudi koje znamo, danas inače treba loše govoriti o ljudima, obično tako se čini, evo. Ali mnogi ljudi koje znamo, čak i kao loše u stanju su da učine neka dobra i to
Mnogo je dobro. A i sami prema sebi kad se okrenemo, kad bismo hteli da prebrojimo svoje greške, kad bismo bili u tome pošteni, mogli bismo da vidimo koliko je zapravo vredno to samospoznanje. Ali to se neće desiti. To se neće desiti zato što je, kao i obično, Freud u pravu i zato što je konzervativna priroda psihe tako da ona ne želi da se menja. Te mi onda kad treba nešto da se menja kod nas i kad nam neko nešto kaže da hoćemo da to treba da promenimo, mi se onda osjećamo ugroženi, napadnuti, poraženi, ali spremni da i dalje sudimo o stvarima takvi kakve su na osnovu potpunih mnjenja, bez nekakvog istraživanja. To je do te mere tragično da ne osjećamo ni kao sopstveni gubitak zapravo nekorišćenje sopstvenih moći u smislu sopstvenih potencijala, sopstvenih mogućnosti koje već posjedujemo, koje treba samo manifestovati, pokazati i ne bojati se. Ja ne mislim da svaki čovjek treba da ide kod psihoterapeuta daleko od toga, nego svaki čovjek možda treba ponekada ili bar jednom na kraju dana nekih 5 minuta da provede razmišljajući o tome šta je tog dana radio i kako se ponašao i da to nekako priloži onome što je prethodno doživio i kako se prethodno ponašao i nije li ponovio nešto od prethodnog što ne želi da ponavlja, a što bi želeo da ne ponavlja. Ali ta aktivnost umornog čoveka koji je čitavog dana radio za gazdu ili već šta god ne dotiče. Čak ni onog besposličara koji baza po ulici i ne radi ništa, nikome nije obavezan. Čak i niko njega se to ne dogodi, kod narkomana isto. Jer ono što njima ne fali, to nije želja za poimanjem sveta, što je inače izvorno iskričavo kod čoveka i što se kod njega razvija, nego im je stalo da na neki način stalno brane sebe. E ta samoodbrana je izgleda nekako najdublje unutarnje osjećanje ugroženosti koje je dotle duboko u čoveku da je čovek spreman da bude uništen zbog toga. E sad, kad je ta spremnost, recimo, patriotska spremnost, ili kad je takva spremnost, nekakva spremnost u ljubavi, to ne znači da za neku svoju manu, koja je, recimo, džangrizavost, na primjer, potrebno ginuti. Taj pogled unutra je zapravo možda nešto najdragocenije što čovjek sebi može da uradi, a velika većina u stvari ga ili podrazumeva ili se boji da je u njega pogleda. Kao da će tamo naći nešto najgore, a ne nešto najbolje. Eto što zapravo mislim o sebi. Da. Ja preporučujem pogled unutra. Pogled unutra je dobar. Toliko smo izloženi tim socijalnim kontaktima koji su nekvalitetni, da pogled unutra deluje kao pravo bogatstvo ljudskih mogućnosti. Kada se još nađu dva čovjeka koji inače su pogledala već unutra i iz toga izvukla neke zaključke, onda je možda taj kontakt i sam po sebi prijatniji i da kažemo jasniji i skloniji tom istinosnom govoru, da kažemo, a ne samo igrama i igricama, nego ovaj koji nikada ne pogleda unutra. Pošto pogled unutra je, nekakav pogled koji nije samo pogled nečega što treba sakriti. Nikoga nas ne sprečava da nešto sakrijemo. Mi krijemo, u stvari, nesvesno najčešće nešto. I to nešto sa sobom vuče još nešto što ne bismo krili, nego bi baš bilo dobro, jel? I onda ispostavlja se da zbog nečeg lošeg, što ne možemo da odvojimo od nečeg dobrog, ne možemo da pokažemo ni to dobro, jel? S tim da to loše i samo po sebi
ima eventualno mogućnost da se preokrene u nešto dobro, baš zato što je bilo loše, jer čim se uvidi da je to nešto loše, ovaj, nekako, valjda čovjek hoće da to preokrene, jel? I ovi debeli, ovaj, hoće da smršaju, i pojma nemaju kakvi su problemi mršavaca koji treba da se ugoja. No da, čini mi se da smo dovoljno govorili o pogledu unutra i o ljudima koji razgovaraju o mnjenju ili iz mnjenja. Oh,